s nekim posebnim raspoloženjem, malo i rezigniran nekim reagovanjima u poslednje vreme, kao da jedni žive na jednoj planeti, a drugi na drugoj planeti, jedni u jednom gradu, drugi u drugom gradu. Ne postoji među nama Piroćancima ono osjećanje da pripadamo i da delimo i dobro i zlo zajedno, već obično oni koji kritikuju, pametuju i tako dalje, a objektivni uslovi su potpuno drugačiji. Naime, ovih dana skoro nije bio takav minus, vaši radnici su imali izuzetno težak posao. Raditi na minus 15-20 i tokom noći i tokom dana, uspeli su da stvore normalne uslove za kretanje, za život. Letnje uslove u januaru nisu mogli. Sa druge strane, neke političke ili neka politička stranka koja apsolutno u ovom trenutku ne zaslužuje pomen konkretno u Pirotu, zasmeta im je led u januaru i zašto ste neki dan duže produžili, odnosno niste skinuli ove svetiljke novogodišnje. A da ih niste stavili, bilo bi zašto ih niste stavili. Uz ovo pitanje, koje je malo duže, a koje je moj utisak kao Piroćanca, ne mislim na taj način da budem vaš advokat, je da svako od nas prvo pogleda da li je stazu počistio u svom dvorištu, da li je na terasi očistio sneg na stepenicama, pa da onda izađe na jedan trg, na drugi trg, na ne znam koliko ulica u gradu, koliko ih ima. Nikome nije bilo lako, ni građanima. Ovo vreme nas je čak i zdravstveno poremetilo, a kamoli ovim vašim, da sam da kažem, jadnim ljudima koji su u strašno teškim uslovima morali da sve ovo urade. Došao sam kod vas da ne reagujete, već da jednostavno se pitamo da li živimo u istom gradu ili postoje ljudi koji samo žele da kritikuju. Dugo sam pitanje postavljao, ali mi je muka od svega. Dobro, ako sam zapamtio pitanje, ali probat ću da vam odgovorim. Vi ste, postavljajući pitanje, otprilike i ponudili neki odgovor što... Ja sam rekao svoj stav. Što i jeste tako, tako je. To bi trebalo da bude stav svih ljudi koji realno, razumno sagledavaju situaciju, koji rezonski razmišljaju. Dakle, imali smo zimu koja nije skoro bila. Ja sam 16 godina u komunalcu, mi nikada nismo potrošili tu količinu soli. Dakle, maksimum je bio nekih 50 tona. Prošle godine to bilo 25 tona, ove godine smo bacili već 70 tona. A moglo je baciti još toliko. Moglo se baciti još toliko, ne bi ništa smetalo, možda bi samo bilo još bolje. Ne pamtim da smo nekada potrošili tu količinu drva za ogrev. Dakle, već smo skoro... Svi mi u porodicama. Tako je, svako neka sada sagleda koliko je on potrošio. Smo mi u komunalcu prvi put potrošili skoro 160 metara kubnih. Tako da same te činjenice kada pogledamo govore o tome da je zima bila vrlo oštra, može se zatražiti ako se neko ne seći ili je brzo zaboravio, mogu se zatražiti podaci od Hidrometeorološkog zavoda pa ćete jasno vidjeti šta smo imali od 4. januara do evo ovih dana, do danas ili do juče smo imali. Duboki minus. Tako je, i u toku noći i u toku dana, i sve to otežava rad. Ja sam i u najavi zimske službe znao sam šta može sve da se desi, pa sam govorio da ne bi bilo da nas je nešto iznenadilo. Dakle, i onda sam rekao, naš trud je tu i mi ćemo sigurno raditi, i to je nesporno. Dakle, naša mehanizacija, naši ljudi, naših 60-70 koliko možemo da izdvojimo, koliko ih imamo u ovom trenutku, će sigurno raditi. Efekti će biti manje ili više vidni, zavisno od toga kakva je vremenska situacija, koja je količina snega i još ono što je važnije, koje su temperature. Dakle, najgore je kada imate
veću količinu snega i imate te ledene dane, odnosno stalne temperature u minusu, taj duboki minus od minus, ne znam koliko je bilo, minus 19-20 ovde, pa i do onih minus 2-3 u toku dana, to su uslovi koji anuliraju, da tako kažem, naš rad, ili u jednom delu, dakle... I otežavaju. I normalno svakako da otežavaju, ali efekat ne bude takav i ne vidi se jasno koliko smo mi radili, a da se radilo to znaju svi, vi ste to pratili. I još jedna stvar, dakle, da budemo najjasno, ulice, trotoari, sve to što vidite da je čisto, prohodno, što je na boji asfalta ili betona, dakle, ono što je, što kažete, letnja ili proletna varijanta, dakle, bez snega, to je očistio komunalac. Niko drugi nije očistio ništa osim komunalca. Mi, nažalost, sa tih 60-70 radnika ne možemo očistiti celi grad. Mi smo potpuno, u potpunosti ispoštovali naš program, dakle, sve što nam je zadato kroz program mi smo očistili i da se razumemo, tamo jasno stoji šta, dakle, mi čistimo javne površine i trotoare, mostove, pešačke prelaze. Tako je, gde nema lokala, gde nema privatnih kuća, dakle, neki prostori za koje otprilike niko nije nadležan. Sve ostalo je jasno propisano odlukom i potpuno normalno deluje, trebali su da čiste normalno građani, vlasnici lokala. Nažalost, da bude, izvinite, da bude ironija veća, video sam vaše radnike kako su čistili pred nekim da, nažalost, kažem, vrlo mali broj ljudi ili skoro niko nije to radio, što je zabrinjavajuće. I onda smo mi, kako smo završavali naše ove površine i imali slobodnog vremena, mi smo nastavljali dalje pa čistili i te površine koje je trebao neko drugi. Na tim niskim temperaturama naši ljudi su stvarno uložili trud neviđeni, maksimalni. Ja im se to zahvaljam, ako niko drugi nije hteo da im se zahvali, ja im se zahvaljam, stvarno je bila velika borba. Zima kao nikad, evo kažem, tih 16 godina smo gledali, analizirali. 2012. je bila komplikovana, bilo je dosta snega, bilo je vanrednog stanja u Srbiji, ali nije bila sa tom dužinom vremenskom tih hladnih dana, nije toliko dugo bila minus temperatura, tako da je ova zima bila još gora. Mi smo učinili sve da ljudima olakšamo život i mislim da smo to uspeli. Što su drugi zatajili, ja o tome stvarno ne želim da govorim. Mislim da inspekcije trebaju oštrije da reaguju, trebaju se ljudi kažnjavati. Neko će reći, a zašto ja da čistim ispred kad je to, eto, trotoar, pa ga koriste svi. Ja ne vidim neki drugi način, to je jedini način da se sve površine počiste. Ali to je odluka o komunalnom uređenju. Tako je, ali ta odluka drugačije ne može ni da izgleda. Ako bi rekli da to treba neka firma da čisti, ta firma bi trebala da ima 2000 radnika. Tako da je potpuno normalna odluka. Ne znam zašto ljudi nisu odradili svoje površine, a da ne pričamo kako je u mnogim dvorištima. Dakle, mnoga dvorišta su pod staklom, ledena. Šta da vam pričam? Imam još dva detalja koje želim da istaknem. To je, tu postoji uvek prioriteti. Kada zovem preuzeće za puteve, oni kažu imamo prioritet prvi, to je magistralni put, drugi i tako dalje. Vi ste imali, što se ulica tiče, prioritet. Imate ih i kada radite neke druge stvari. Dakle, po prioritetu su, koliko se ja razumem u to, a pratim ovaj posao dugo, sve ulice prvog prioriteta rađene. Postoje drugog, postoje trećeg, postoje stokaci, postoje delovi do nečijih kuća, pa je neko očekivao da mu se očisti pred kapijom i tako dalje. Dakle, i tu da probamo da stvar razjasnimo, ali je to poprilično jasno, ne treba tu nekih velikih škola ili puno pameti da bi se to razumelo, samo može nedostatak dobre volje ili zla namera da to prikaže drugačije. Ja to zovem zlom namera.
postoji jedan broj tesnih, vrlo tesnih ulica gde mi ne možemo da idemo sa našom mehanizacijom. Mi imamo onaj mali bobcat koji nekako uđe i uradi te ulice. Naša namera je bila da uđemo do svake kuće, dakle svaku ulicu. Bilo je nekoliko pokušaja u nekim ulicama i nije se moglo iz prostog razloga što opet nismo želi da slušamo, nismo želi da uključimo svu pamet. Prosto jedno parkirano vozilo je onemogućavalo našu mehanizaciju da te ulice sredi. To jeste jedan od komšija, ali će morati ljudi u tim ulicama da se između sebe dogovore. Mi smo više puta apelovali preko vašeg medija i televizija da se uklone parkirana vozila, da nam omoguće da uđemo i da pročistimo te ulice. To znači da nismo mogli da bacimo ni so. To je pojava koja je bila i ranijih godina, nije bila tako jasno izražena, jer posle 2-3 dana dođe neko toplo vreme, pa se taj sneg koji je na asfaltu otopi. Sada je specifična situacija što je 30-30 dana bilo ovo hladno vreme i taj se sneg nije topio, već se samo ledio, tako da sada stvarno ima u nekim ulicama pristojna debljina leda. I to leda? Tako je. Mi smo želeli, nažalost nismo mogli da istretiramo te ulice zbog upravo onih koji su parkirali svoje vozila. Neke sokake teško raditi jer su vrlo tesni i slepe ulice, pa nemate gde da okrenete mehanizaciju. Pre svega tu mislim na one sokake 9, 10, 12 koliko ih ima u naselju Đeran sa onim uzvišenjima. Mi smo gledali da ljudima iz tih ulica damo određenu količinu soli, da oni ručno to baci, da otopimo taj led. Neki su dolazili, imamo spisak ko je sve zatražio so, istretirali te svoje sokake i tamo je situacija bila bolja. Neki čak ni to nisu želeli. Opštinski štab, u kojem ste vi član, je analizirao svakodnevno i nekih primetbi nije bilo, čak je bilo i pohvala na način rada. Vi ste početkom godine dobili u miraz i treću stvar, a to je čišćenje ovih lokalnih puteva zajedno sa nekim privatnim firmama. To je bio još jedan deo vašeg posla. Da, mi smo dobili dan u grad, noć u selo. Tako je, dobili smo i taj deo, jedan deo mehanizacije je radio tamo, jedan deo je radio u gradu, pomerali smo mehanizaciju. Ali su vaši ljudi sve organizovali? Da, zavisno od toga gde je bila kritičnija situacija, imali smo i podizvođače, dakle, te tri firme koje su i šumsko gazdinstvo koje je radilo Dojkince i taj potez gore, Jelovicu i Rosomač, i sve je bilo prohodno i moglo je da se funkcioniš i niko nije imao velike primetbe, osim, kažem, onih koji bi želili da to bude kao ove kancelarije, što je u tim zimskim uslovima nemoguće. Stigli smo do svakog sela, čak na kraju stigli i do Cerev dela, koji je bio vrlo, vrlo problematičan, pokušavali smo... Sinja glava je bila. Pa nismo, da, tamo smo stigli, ali je Cerev del bio najproblematičniji, tako da su i tamo ljudi iz mesnih zajednica bili zadovoljni, bili u stalnoj komunikaciji. Za uslovi, za vreme, za zimu kakva je bila, mislim da su putevi bili dobri. Govorili smo i znalo se da je potreban dodatni oprez, zimska oprema, tako da svi koji su to ispoštovali, prilagodili brzinu vožnje, nisu imali nekih problema, a na kraju ja sam u jednom trenutku i rekao, mi smo poslali jedno saopštenje za medije da se izbegava upotreba automobila, a kad izađete na ulicu vi vidite da ima automobila, pa ima bicikla, pa ima motora, dakle po onom ledu na minus 20 vi vozite bicikl, ne razumem, ali dobro, bilo i toga, tako da, eto, bitno je da nije bilo većih problema, taj period je prošao. Saobraćaj nije bio nigde u prekidu. Ne. E sad, postoji
Mogu da vam kažem da sam, očekivao da, situacija bude još gore i još teža u najavama, kad smo razgovarali u decembru o zimskoj službi, najave su bile da će zima biti hladna sa puno snega i ja sam najavio da može da bude dosta problema i očekivao veće probleme nego li što smo imali. Ovo je za takvu zimu, takve uslove ispalo dobro. E sad vama prestoji, Bog će malo da pomogne do kraja nedelje, posle kažu ponovo silazimo u dubok minus, da polako krenete da uklanjate sneg. To je, ja bih rekao, neka nova faza u radu. Malo pre sam bio na trgu i snimio sam, jedna poveća vaša ekipa sa dosta mehanizacije upravo to krenula da radi i pretpostavljam da će ove ulice gde je ostao led, kad se malo raskravi, da će se to ukloniti. Da, mi evo... Kad je tehnički moguće da se radi. Tako je, mi želimo da iskoristimo tih nekoliko dana, 4, 5, 6, koliko će biti sve do tamo, do utorka, će biti temperatura u plusu, bar u toku dana, u nekim danima i u toku noći, što znači da možemo sada da uklonimo i taj sneg sa trga, led, sa nekih ulica, trotoara, tako da intenzivno na tome radimo, jer se, očekuje opet neki takav talas, verovatno će on biti blaži, verovatno će trajati kraće, ali želimo da bar ovo što imamo sada na ulicama i trgovima da uklonimo, da pripremimo, da tako kažem, ulice i taj prostor za neki novi sneg i neki novi minus. I na tome ćemo raditi, kažem, sve do utorka, valjda ćemo završiti sve. E sad na kraju, da nije smešno, bilo bi tužno. Ja sam se slatko nasmejao poslednjem mailu, saopštenju koje je stiglo iz te stranke. Radi se naime o tome da narod gladuje, a vi još uvek držite ovu rasvetu za novu godinu, ovu ukrasnu rasvetu. Ja sam pitao neke vaše ljude i oni kažu da zbog dubokog minusa ona dizalica nije mogla da radi. Ali vi ćete mi to objasniti, a ja ću kazati svoje. Kad neko ne može da nađe neku drugu manu, onda traži dlaku u jajetu. Pa dobro, ajde da ne komentarišem ja sa ove pozicije stranačka saopštenja, to mi nije namjera, niti želim time da se bavim. Oni nemaju snagu ni za opoziciju. Dakle, činjenica je da svake godine ti ukrasi, ta rasveta novogodišnja stoji do posle Srpske nove godine, pa tamo negde do Svetog Jovana, kažu, ne treba to skidati. Tamo negde do 23. 4. januara to stoji. Sad je prošao još neki dan, upravo iz tog razloga što hidraulika, što ona korpa ne može da radi na tim niskim temperaturama. I mi smo već juče ili prekjuče krenuli da polako isključujemo ta svetleća creva i tu rasvetu. I danas ili sutra će sve to biti završeno, dakle, ništa posebno se nije produžilo, ništa posebno se nije desilo, nikakav poseban trošak. A na kraju, sad je stvar u tome ko šta vidi, ko šta želi, dakle, želelo se i želi, i to je godinama već želelo se, i onda pre 5, 7 i 10 godina i ove godine se grad ukrasi, da to izgleda lepše, da izgleda svečanije. Dolaze tu turisti, dolaze ljudi iz Bugarske, iz raznih gradova, bile Pegana, Kobajca, dakle, bismo želili da to ulepšamo, najmanje da se pravi neki uzaludni trošak, sva ta lepota nije trošak, sve to se vrati kroz te turiste, kroz taj lep glas u Pirotu, tako da se ništa posebno nije desilo, kažem, uvek se to radi negde 24. 5. januara, sad se možda to pomerilo za neki dan, isključivo zbog tog hladnog vremena i nemogućnosti da se koristi mehanizacija. Gospodine Toliću, ja vam se zahvaljujem za ovaj razgovor, uz napomenu da sve ovo što sam rekao prihvatam i snosim odgovornost da konstatacije koje sam rekao, jer pratim događaje u ovom gradu dosta dugo i ponekad je zaista smešno ili žalosno kada od nekih ljudi čujemo nešto što zaista apsolutno nema nikakve veze sa stvarnošću.
ima jedna, ja mislim da je to jevrejska izreka, ne kupuj od onog ko je pravio, nego kupuj od onog ko je nasledio. Jer će cena sigurno biti niska, jer on ne zna šta je rad, ne zna šta je muka, ne zna šta je trud, pa će to prodati bud zašto. Svako ko je nešto radio i ko zna šta je ta muka, da tako šta kažem, je muka, da. On ne reaguje tako. Ali dobro, mi to kažem evo za kraj, sigurno smo dali više od 100% naših kapaciteta, naše energije, učinili sve da ublažimo te niske temperature i to loše vreme, da ljudima omogućimo da koliko toliko se da mogu da funkcionišu i da se ponašaju normalno. Ja samo mogu da pohvalim naše radnike, da nismo se angažovali, da nešto nismo uradili, da smo mogli, verujte, ja bi prvi bio nezadovoljan, ne bi dozvolio da to nezadovoljstvo prenosi neko. Tako da smo mi definitivno u ovim teškim vremenima radili i te kako ozbiljno, odgovorno, radili puno, ima puno radnika koji imaju dodatne radne sate, prekovremeno, noćni rad i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, bila je loša zima, naredne 3 ili 4, kažu meteorolozi, će biti mnogo bolje, toplije. Bitno je da sada dolazi toplo vreme. Vaši radnici su radili na minus 15, 20, a nekima pa je to... Pa dosta njih i na bolovanjima i dosta je prehlađeno i da ne ulazimo sad u sve te detalje, ali ljudi su se definitivno trudili i ja im na tome mogu samo da... A nekima je to isto prek soba izgledalo drugačije. Hvala vam za razgovor. Ko nije pravio kuću, ko nije nešto radio, on ne zna šta je to. A oni nisu napravili ni jednu kuću. Hvala vam lepo. To su vaše reči.